Dolazim iz drugog sveta. Dolazim iz sutra. Moj stari život samo su obrisi i siluete. Slika nema. Ostao je osjećaj. Osveta me šalje da naplatim dug. Sećanje traži da pratim trag lisice. Ja, mrtva, dolazim da pogledam u oči tebe. Moj zadatak je da promenim sećanja. Ne dirajte. Budite kod istočne kapije bloka A7, ja ću izvesti ispred, a dalje na vama. Dobro. Neće biti nikog na kapiji. Samo budite tačni. Mi ćemo biti tačno u 2 tamo, da. Kontaktirao me kupac. Zahteva da budem sam na primopredaji. Startujte program za dubinsko čišćenje i napustite hangar. Debeli. Ubedio sam pukovnicu. Odobrit će 2 univerzalne propusnice za ulazak u blok A7. Ako ovo večeras prođe po planu zvanično, više niste ilegalci. I daćete ih i protiv tek kada izađete sa glavnog puta, jasno? Debeli, počinje nevreme, debeli. Je li jasno? U redu. Ajde. Tvoj deo te čeka ovde, to znaš. Ti uzmi sve. Što se mene tiče, devojčica treba što pre da nestane iz našeg sektora. Je li to u redu? I više nego u redu, važi, hvala ti. Ništa. Ajde, vidimo se posle, čao. Opet nećeš da jedeš. Život u laži dužan je istini. A svaki dug kad tad mora da se plati. Ja sam u tvojoj glavi. Ustani. Ide marš u sobu. I pripremi ranac za vrtić.
dolazim ispred pravde. Uzet ću dušu svima vama koji ste uzeli moju. Stani Mija. Ajde, imaš ih dosta u rancu. Ajde Mija. Meni su rekli da je ovo tvoj omiljeni sokić. Ili jeste? Kad bude počeo da vam otpada prodaje po školama, sjetit ćete se Srkije. Da vam obitava po žurkama i 18. rođendanima. Ne jedno čekam to. Šta je bilo tu? Nemam pojma. Ne znam. Nisam ništa vidio. Izađi, vidi je. Šta je? Nemam pojma. Te tablice. Ajmo da. Zahvalna sam sebi što sam ostavila meni važan trag. Teške crvene boje razmazane po fragmentima prošlosti koji ukazuju na to ko je umešan u moju smrt. Smrt će se konačno sresti sa životom i postaćemo jedno. Ko je umešan u moju smrt? Lepšeg susreta od tog nema. Ostavio je ovaj pisak otvoren tamo za ventilaciju obavezno. Radi provere vitalnih funkcija, spustite subjekat u komoru. Pol ženski. Kilaža 26. Neuroslika pravilna. Vitalne funkcije stabilne. Debeli, što radimo mi ovo detetu? Za početak brisanja pamćenja, spustite zatvarač. Totalno brisanje započeto. Ti si moja majka. Jeziva misao. Ne. Ja te podsjećam na prolaznost. Gomila mržnje. To traje tako 5-6 godina. Prvi dan škole za mene šta? Smrt. Za tebe sloboda. Misao o slobodi. Malecko stvorenje na ovaj svet donela žena plave kose. Bez ljubavi. Bez trunke ljubavi što se obično na odoj čisli. Sa gomilom. Šta? Mržnja. To traje tako 5. Šta 6? To traje tako 6 godina. Malecko stvorenje guši. Davi, čekaj. Ženu plave kose malecko stvorenje guši. Davi, čekaj. Šta? Bruj mi ušima, jeziva misao. Bruj, više te nikada neću vidjeti. Šta? Nikada. Misao o slobodi.
Mora neko da me odvede, bruji mi ušima, ne u školu. Neko me vodi, ne u školu, ti si moja majka, ja te nikada više neću videti, bruji mi ušima, šta? U glavi mi bruji. Kad ne želiš više dete lupi nogama o pod, ha ha ha! Sad sam porasla, desit će se nešto značajno za mene. Smrt za smrt i zagrljaj bez ljubavi. Uzet ću ti život, iako je trebalo da ga ti meni daš. Kako se beše zove žena koja te rodi? Mama? Mora biti pod konstantnim napajanjem. Potrebno je, neophodno je sresti se bez neba nad glavom. Udisanje istog vazduha i gledanje u oči. To je preduslov za rastavljanje tela i duše. Dok čekam, ne smem da budem ni previše blizu, ni previše daleko od sebe. Jednostavno da budem tu negde. Pravdi je potrebno, neophodno je uverenje da je krivica prisutna. Ko je?
Izabrao si put slabića, nejaka volja potapati glavu ispod površine. Mogao si da budeš bolja, ali kazna te stiže. Pustio si smrt da ti utopi stopalo u betonske cipele kojima se hoda po dnu. Kapci su ti sve teži i teži. Voziš svoj počasni krug. Udahni poslednji put. Spuštamo se zajedno. Idemo u baru nesvesnog. Ti si mali. Zuj ti ušima. Pritisak je previše jak. Boli te, jako te boli. Imaš opet 6 godina, 5 godina, 10 godina, 20 godina, 3 godine, 14 godina, 2 godine, 7 godina, 17 godina. Imaš 4 godine. Prvi put stiskaš gas svoje mašine. Voziš brzo, nikuda ne stižeš. Nikada nećeš izaći iz svog poslednjeg kruga. Šta radiš ti ovdje? Gde je Mija? Nema mi je. Sve će biti gotovo za koji minut, ajde beži odavde. Pridomislila sam se. Slušaj me, sve sam ovo organizovao zbog tebe, ajde beži. Gde je Mija? Mija! Mija! Ako te neko zatekne ovde, oboje smo mrtvi. Ne možeš da se predomišljaš tek tako. Ajde, spusti pištolj. Me čuješ? Spusti pištolj, rugobo matora. Što si rekao? Kažem ti da spustiš pištolj. Da ti nije mene, nikad te niko u životu ne bi ni pogledao. Čak se i ne jebeš. Mija? Baš si lep. Kako si porasla.
Dolazim iz drugog sveta. Dolazim iz sutra. Moj stari život samo su obrisi i siluete. Slika nema. Ostao je osjećaj. Osveta me šalje da naplatim dug. Ja, mrtva, dolazim da pogledam u oči. Tebe. Moj zadatak je da promenim sećanja. Zovem se